sa Miljana i Kristijan Zaratili, a tu su bili i ovi zadrugari odluka reality zvezde Miljane Kulić da nastupa po klubovima naišla je na oduševljenje jednih, kao i na oštre osude drugih, te je novopečena pevačica rešila da istera stvari na čistac. Dragi moji prijatelji, samo su se pronašli ljubomorni, iskompleksirani i neuspesi u svakom pogledu, pa su komentarisali moj nastup u Zagrebu. Kao prvo, ja nisam pevačica niti ću biti. Jednostavno, ne znam da pevam, to jest, pevam na svoj način. Otišla sam da pozdravim divne ljude koji su se sa mnom spojili, plakali, pevali, tugovali. Toliko dugo me zovu i stalno sam obećavala da ću ih posetiti, pa je došao i taj dan. E sad nek pozovu pozvane da vidim kako će njih dočekati, a ja im želim da zarade za dve večeri upola manje od mene, a bit će prezadovoljni, kao nikad dosad. Mogu da me mrze, mogu da mi se rugaju, da me loše iskomentarišu, ali ne mogu da mi oproste što me narod voli svugde u svetu. Čekajte me, srećni ljudi, dolazim svugde u svetu gde želite da se družimo. Sad ću namerno pevati ovako debela, a ljubomorne duše neka, poručila je u svom maniru Miljana. Onaj Šuglja Gavrilović što sam mu u parovima rekla da ne može da napuni ni salu mesne zajednice, sada vidi da sam u pravu. Onaj iskompleksirani našminkani showman sa tangama za koga su mi slali klipove da spava kao klošar u gradskom autobusu, neka dođe u Niš ima jedan napušteni vagon na železničkoj stanici, pa da malo promeni. A onaj čovek crni me baš iznenadio sa beskrupuloznim komentarom, s obzirom na to da mu ja nikada ne mogu biti konkurencija, dodala je Kulićeva. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.